svečani doček ispred Palate Srbija uz najviše državne i vojne počasti. Usledio je tete-a-tete sastanak dvojice lidera, potom susret i delegacija dveju zemalja, a onda i potpisivanje nekoliko sporazuma, među kojima i o putovanju u dve države samo uz ličnu kartu. U fokusu političke, ekonomske i regionalne teme, a dvojica predsednika saglasni su da su odnosi Srbije i Turske na najvišem nivou u modernoj istoriji. Verujem da smo na dobrom putu da ispunimo ono što je meni delovalo kao nemoguć cilj koji ste vi postavili, poštovani gospodine predsedniče, a to je da trgovinska razmena između Srbije i Turske dostigne 5 milijardi evra. Ono što posebno raduje to je da turske investicije dalje dolaze u Srbiju, što se one povećavaju, i ono što je važno to je da turske kompanije u Srbiji zapošljavaju gotovo 10.000 ljudi. Naši odnosi sa Srbijom, koji su na odličnom nivou, dalje se razvijaju svakog dana i protokol u vezi sa putovanjima i korišćenjem samo ličnih karata dodatno će unaprediti naše odnose. Obim trgovinske razmene nastavio je stabilan rast, uprkos pandemiji koronavirusa, i mi ćemo nastaviti da radimo uz istu odlučnost kako bismo postigli naš zajednički cilj od 5 milijardi dolara. S tim ciljem održan je i ekonomski forum dve zemlje gde je predsednik Vučić poručio da su turski privrednici dobrodošli u Srbiju i da tu mogu da se osjećaju kao kod svoje kuće i uvek računaju na pomoć države. Njegov turski kolega rekao je da je jaka ekonomija potrebna za prosperitet i stabilnost, dodajući da je Srbija ključna zemlja za mir i stabilnost na Zapadnom Balkanu. Među neizbežnim temama i sukob u Ukrajini. Saglasni su u tome da ostavlja ozbiljne posledice i ne očekuju da bude okončan u skorije vreme. Ova zima će za sve nas biti veoma hladna, a ako ste pažljivo slušali, mislim da će sledeća zima biti polarna. Plašim se da svi iščekuju poraz druge strane, a ne kompromis. A ako stvarno mislite da ćete lako vojnički da pobedite Rusiju, nama ostaje da se dobro spremimo i za hladnu i za polarnu zimu. Ne treba potcenjivati Rusiju. Ima nekoliko zemalja na zapadu za koje smatramo da njihov pristup nije ispravan. Oni vode politiku zasnovanu na podstrekivanju, a kada vodite politiku provociranja, ne možete postići rezultate. Nema pobednika u ovakvom ratu, ali smatram da ima dosta gubitnika. Zbog energetske krize Vučić je zamolio turskog kolegu za pomoć tokom zime, a u vezi sa prenosom azerbejdžanske struje do naše teritorije, što bi nam, kako kaže, u zimskim mesecima mnogo toga olakšalo.